Jel već treniraš fudbal? Da, trenirao sam ga 3 godine, od 2019. godine. Ovde na Božićnoj školi dođe i puno novih drugara. Kako ti se čini ove godine? Pa lepo je. Nimam tu i neke stare drugare sa kojima se družim i napolju. Šta radite ovih dana, otkad je počela Božićna škola? Pa, dolazimo ovde i izlazimo na naš teren da igramo još uvek fudbal do 7 sati, ne do 7, nego do 5 sati. Tako. Dobro. Zbog čega si izabrao baš ovaj sport? Pa jer mi je veoma zanimljivo. Našeg tima isto i nije samo ja se malo družim sa drugarima, ja sam im moje drugari sad sa kojima idemo napolje sam ne baš naterao, ali ja sam teo i da igraju futbol, ja sam im rekao da ja treniram u Radnički i onda oni ne dođu. Odlično. I još da te pitam na kraju, je li imaš omiljenog futbalera? Pretpostavljam da. Pa, Zagomana je ruski i prvi golman koji je dobio zlatnu loptu u Jaši. Jel već treniraš futbal? Da. Koliko dugo? Pa evo sad će mi bude 7 godina. Odlično. Ovde na Božićnoj školi reklo bi se kao da počinjete iz početka, dočekujete nove drugare i šta je ono što radite? Pa na početku trener nam da neke zadatke da uradimo, a posle igramo futbal. Vi pomožete vašim trenerima? Da. Sa ovim polaznicima? Da. I kakva je atmosfera ovih dana? Pa, meni se sviđa jer igramo fudbal. Odlično, to je najvažnije, ali tako? Da. Jel imaš ti omiljenog fudbalera? Da. Koga? Mbappea. Bravo. Ti si prvi put ove godine na školici fudbala u okviru Božićne škole i zbog čega si izabrao baš fudbal? Pa, zato što volim da igram fudbala i puno mojih drugara ide. Volim da igram sa njima i tako to. Sad sam izabrao fudbal da vidim kako ću da napredujem kasnije. Da. I na kraju, reci mi, je li imaš omiljenog fudbalera? Imam, naravno. Koga? Mbappe. Bravo, hvala.